Novi hirurški blok u Vranju danas zvanično počinje sa radom. Otvaranje hirurškog bloka bio je najsvečaniji dan u zadnjih 137 godina, jer je prva bolnica otvorena još davne 1881. godine, kaže direktorka zdravstvenog centra doktorka Ljiljana Antić. Hirurški blok otvorio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić i on će zvanično danas početi sa radom. Otvorili smo novi hirurški blok i danas krenuli da radimo, znači danas su za 10 sati uspeli i službe urgentne medicine da se presele i da krećemo sa noćnom smenom od 19 sati danas sa radom. Ovde će raditi, to je prvi etaž novog hirurškog bloka, tu će raditi služba urgentne medicine, radit će rengen služba, deo rengen službe i imaćemo operacionu salu gde će hirurzi raditi svoje intervencije. Mogu da kažem da su naš predsednik Aleksandar Vučić i ministar Zlatibor Lončar otišli sa pozitivnim utiscima iz Vranja. Mislim da će novi hirurški blok je vrlo značajan, ćemo građanima Pčinjskog i okruga i Kosovskog Pomoravlja moći da pružimo znatno bolju zdravstvenu uslugu, što više pacijentka dođe na pregled neće moći da izlazi iz jedne zgrade u drugu. Ova zgrada je toplim hodnicima povezana sa internim odelenjem, neurologijom, sa urologijom, ortopedijom, očnim odelenjem, orlo odelenje preselit ćemo na odelenje oftalmologije, tako da će sva odelenja biti povezana. Trenutno ovde imamo dve prostorije za observaciju pacijenata sa ukupno 8 postelja. U planu su da budu dodate još dve postelje. Imamo posebno prostoriju za reanimaciju gde je moguće raditi dve reanimacije istovremeno u slučaju, znači, ako se dese neke veće saobraćajne nezgode i tako dalje. Također raspolažemo i novom operacionom salom gde ćemo raditi male hiruške intervencije i kao što svi možete da vidite da su uslovi znatno bolji u odnosu na one u kojima smo radili.